jučerašnjem sastanku, gde su bili svi oni koji učestvuju na neki način u ovoj materiji. U maloj sali je održana prezentacija, ove firme je prezentovala svoje idejno rešenje, predlog svojih rešena, a na nama je, znači, od tri ponuđene varijante da prihvatimo jednu varijantu. Inače, na samom sastanku odmah da kažem da osim, znači, predstavnika koji su radili ovo idejno rešenje firme BMD, bio je i pomoćnik ministra za zaštitu životne sredine, bili su predstavnici javnog komunalnog preduzeća Regionalna deponija, predstavnici javnog preduzeća Komunalac i normalno svi zainteresovani i svi oni koji treba da učestvuju i same gradske uprave. Velika je površina u pitanju i velika visina smetlišta, dakle to je jedan jako obiman i zahtevan posao da se uradi. Da, apsolutno. Iz tog aspekta mi smo hteli, znači, projektni zadatak toj firmi je bio da sa 7 aspekata izvrši prethodne radove, prethodne istraživanja kako bi se predložilo najcelishodnije rešenje. U tom smislu, vidite, oni su morali, znači, da urade geodetske radove, zatim su morali da urade hidrološke istraživanja, merenje koncentracije deponijskog gasa, uzorkovanje površinskih voda iz Nišave, ispitivanje podzemnih voda, ispitivanje zemljišta i utvrđivanje morfološkog sastava samog otpada. I sada šta kažu ti podaci? Koliko je recimo sada to sve izvodljivo i šta se može planirati za koje vreme recimo da se to uradi? Da, ovo istraživanje, ja bih rekao, znači poneki, znači podatak koji je bitan s aspekta ovih istraživanja koje sam pomenuo, pre svega visina same deponije 13 metara, površina u osnovi je skoro 5 hektara, to je 45.000 metara kvadratnih, a ogromna zapremina približno 470.000 metara kubnih. Što se tiče same hidrologije, postavljene su dve bušotine i utvrđeno da ima visok stepen poroznosti. Što se tiče koncentracije deponijskog gasa, postavljene su 5 istražna biotrna i utvrđeno da je procenat metana oko 20%, da je to ekonomski isplativa eksploatacija je samo kad je ta koncentracija veća od 50%, znači nije na nekom nivou da bi mogo da se pravi neko postrojenje da se iskoristi koncentracija ovog gasa. A i to smatramo, jer vi znate da ranije na tom gradskom smetilištu je sva vrsta otpada bila, znači i građevinski materijal, i beton, i industrijski otpad, i komunalni otpad, i zbog toga je verovatno i ta koncentracija, ova su ispitivanja, pokazala da je samo 20%. Dalje, što se tiče površinskih voda, pokazana su koncentracija azotnih jedinjenja i gvožđa, što se tiče ispitivanja podzemnih voda, povišene koncentracije amonika i pojavio se i kadijum zbog poroznosti vodopropusnosti tla, zagađenja i procedne vode prolaze u podzemlje. Ispitivanje zemljišta, koncentracija nikla, bakra i kadmija prelazi neke granične vrednosti i što se tiče morfološkog sastava, najviše znači ima tu plastike, metala, tekstila, to je nekih sa 14%, a dobro, opet gume, betona, kažem, sve je to stavljeno na tom jednom mestu, opšte je to bilo smetilište, tako da je to u nekom procentu 28%, što se tiče guma, betona, negde čak 25%. I ono što smatram da je jako važno, gde bi se ovaj materijal kasnije odlagao? Da, vidite, na bazi ovih svih ispitivanja, znači uzimajući u obzir ova istraživanja, uzimajući u obzir blizinu Niševe, uzimajući u obzir sve ove parametre, kažem, njihov prevashodni zadatak je bio da nam ponudi varijantna rešenja. U tom smislu, kažem, pored te sve njihove prezentacije, oni su i ponudili varijantna rešenja, tako da je prvo varijantno rešenje bilo, znači, izmeštanje samog ove deponije, a to bi bilo na novoj sanitarnoj deponiji, gde apsolutno je i po ceni, to jest po visine troškova, to je bi iznosilo negde oko 1.600.000.000, što ne samo da je to visoka ceogradski budžet u finansijskom smislu, da, nego bi mi zauzeli prostor na samoj sanitarnoj deponiji, gde nije mesto ovakva vrsta otpada. Jedini pozitivno bi bilo što bi
dobili neku površinu od 5 hektara u toj industrijskoj zoni. Tako da je bilo to jedno rešenje koje odmah je ovako, da vam kažem, na neki način nije prihvaćeno i je necelishodno. Zatim bih rekao o drugom i trećem predloženom rešenju. Drugo rešenje je znači bilo da se uklanja dela deponije na jugoistočnom delu, gde je niža kota, gde ima manje znači, tog otpada, preraspodela masa i konačno zatvaranje. I ta ukupna cena je oko 330 miliona dinara. To znači izvršili bi se, dobili bi se dve neke nove površine gde bi se zatim bilo zatravnjivanje i sve ono što je potrebno, znači stavljanje folija, sve ono što je potrebno da se zaštiti od dalje poroznosti i negativnog uticaja na životnu sredinu. To je neko drugo rešenje. I treće rešenje je bilo da, osim ovih radova koji znači pominjem, da se formira u jugoistočnom delu gde je sad otprilike ulaz, gde je niža kota, gde je manje tog deponijskog materijala, formira pristupni put i plato na gornjoj koti same deponije. Na samom tom platou naša ideja, to jest i pretpostavka je i predlog je da se kasnije uvede, znači postave postrojenja gde bi se vršilo drobljenje građevinskog materijala i mi bismo dobili jedan agregat koji može da služi različitih frakcija normalno, koji može kasnije da služi za tamponiranje nekategorisanih puteva i tako dalje. To je znači jedan savremen pristup, to jest konačno bi se rešilo i pitanje odlaganja samog građevinskog materijala, jer da se ne ponavljamo, vi znate da smo mi privremeno odredili lokaciju na 4. kilometru, a ovakvim načinom iskoristili bi ovaj prostor na samoj deponiji, gde bismo znači u nekoj drugoj fazi, kažem, bila instalisana sva ta postrojenja na tom platovu, taj drobilični sistem, gde bismo dobili različite frakcije ovog materijala. Dakle, čuli smo, gospodine Krstiću, tri su opcije u pitanju. Šta dalje sada kada treba doneti konačnu odluku? Pa da, vidite, kažem, ova treća opcija je najprihvatljivija. Znači, i sa takvom mi ćemo sa dan dva uputiti, znači, projektantu, BMD firmi, našu odluku. Najverovatnije, znači, sa ovom trećom varijantom. Kažem, ovo je urađeno idejno rešenje, međutim, kasnije, nakon naše odluke, radi se idejni projekat, nakon urađenog idejnog projekta, Ministarstvo za zaštitu životne sredine daje saglasnost na taj projekat. Nakon toga, normalno odavde iz odelenja, znači, praktično se donosi rešenje o odobrenju sanacije i rekultivacije već prema tom idejnom projektu samog smetilišta gradske deponije. Kad mi to dobijemo, to rešenje o odobrenju, kad grad to dobije, onda su nam na neki način po znakom navoda, kažem, otvorena sva vrata u smislu izvođenja, a to je dobijanja finansijskih sredstava i učešća u svim konkursima i da bi mogla da se ovakav objekat izvrši.